u četiri oka. Jutarnji program, sjajni gosti u studiju. Ovu temu sam čuvala iz pretresa, najviše da bismo je mi ovde obradili. Borko Kašanski, Antonela Jelić, gospodin Radenković. Ovog jutra sa nama pridružit će nam se i Mladen Radulović, za koji minut Mladen spavalica. Pazi, sad ga budimo i četvrtkom. Da. Da, ovaj sledeće nedelje, dok je kolega Sarapan na odmoru. To je za njega udarac dok stigne sad. Ja najviše volim ove spavalice da budim. Joj, koliko se ja radujem. Među njima, naravno, tu je Antonela. Najviše volim da izovem ujutro u 5, u 6, u 6:30, da vidim šta rade, kako su. Pa i on uvek voli da se šali, zove ujutru sa uvek nekim predlozima. Ja spavam u polusnu, onda joj odgovaram, ne znam ništa sam joj rekla. I onda je posle zovem da vidim šta smo se dogovorile. Ali meni tako kad krenu ideje, kaže da je najbogatiji čovek koji ima ideju i informaciju. Ja informacije uvek imam prve, a Bog me nekako blagoslovi sa nekom dobrom idejom kako će ljudi videti u novim džinglovima od septembra meseca. To što smo snimili, ja kažem, mislim da narednih, pa sigurno 5-6 godina neću imati ovako dobru inspiraciju i ovako ceo tim inspiraciju kako smo imali ove godine. Ono što smo snimili za septembar meseci, što će da budu, da kažem, zaštitni džinglovi, polomili smo se koliko smo radili, snimili smo i celu prošlu nedelju, smo snimali, još nam je vrlo malo ostalo, još možda jedan snimajući dan, ali ponosna sam na moju ekipu, želim stvarno javno da se zahvalim celoj mojoj ekipi i Milici Simić, producentkinji, i reditelju Milošu Đorđeviću Miksiju. To je moja ekipa, ja sam rekla do kraja života sa njima u tom kontekstu, tako da oni kad mogu, tad se snimaju džinglovi, kad ne mogu, ne snimamo i to je to. Fenomenalno nešto, evo Antonela je isto deo te priče, i Raonić, i Aleksa, i Triva, neki čak i gosti. Gledaoci će imati priliku da vide prvi vikend septembra meseca. Oni su inače već sve smiksali, ja to znam. Ali neće nam im pokažu, jer znaju da ja ne mogu da izdržim i da ću da pustim pre vremena, pa što je sigurno, sigurno ostavili su za septembar mesec. Ali smo stvarno puno radili i zaista da sam odlučila da odem na godišnji odmor ove godine, a zaista sam želela, jer prosto više nije normalno da 10 godina ne ide na odmor, ne bi stigla ovo da uradim. I rešila sam da još ovu godinu žrtvujem svoje leto. Od sledeće ja sam na godišnjem odmoru i to zasluženo. Jer nije normalno da neko radi, a da ne ide na odmor. To nije dobro, jer na takav način ne možeš ni da imaš ideje. Ali mi smo ovo morali da završimo ove godine, jer ovo što smo mi snimili, bukvalno Hollywood može da nam zavidi. I da se zahvalim i Željku Mitroviću i Milici Mitrović, što su sa svojom, da kažem, teškom artiljerijom sve to podržali. Mi smo snimali i u Leonardu, ali i mnogim drugim ljudima van Pinka, koji su nam izašli u susret i ustupili svoje prostorije. I teniske terene i futbalske terene. Svim tim ljudima ćemo se mi naravno odužiti. Oni će biti gosti našeg jutarnjeg programa jer su bili tehnička podrška naših džinglova. I stvarno će to biti nešto spektakularno. Evo za početak. Biće fenomenalno. Da, ali da ne otkrivamo, zato ti ne pokazuju džinglove. Ti si nešto videla. Da. Meni ne daju. Ja uvek poslednje saznam, zato što uvek istrčim i istrtljam se. Ali je zaista nešto neviđe. Mnogo smo se trudili. Stvarno smo se mnogo smo se trudili. Na plus 50 smo snimali. Ali dobro. Ima to sve svoje, vidi. Kad nam je Bog dao tu ideju, trebalo je tu ideju pretočiti u platno. I to... Snimala sam te džinglove bukvalno kao da su mi poslednji u životu. To ne treba reći, ali tako sam i snimala. Iz duše i srca u svakom smislu. Nisam žalila ničega, ni vremena, ni znoja, ni ničega. I to mora da ima rezultat kad se tako radi. E sada, na naslovnoj strani Blica danas, kokainske mule. Srbin koji je preminuo na krfu po svemu sudeći je prenosio narkotike. Ko su mule? Kako se prenose narkotici? Gde se najčešće čuvaju? U ovoj situaciji, ko je taj srpski državljanin koji je pronađen
mrtav 7. avgusta na Krfu u jednom stanu. Policija je pri pronalasku tela posumnjala da se radi o ubistvu, međutim, obdukcija utvrdila da je progutao 5 kesica sa 83 grama kokaina i čovek se predozirao, otkazao su mu organi, jer su izgleda te kesice nisu bile vodootporne. I šta se tačno desilo? Dovoljno da jedna nije, da je jedna bila porozna, ne mora se... Ne, nisu bile dobro zatvorene. Dobro. I prilikom gutanja i kada je progutao te kesice, što je potpuno posebna procedura, o tome možemo nešto kasnije, došlo je do otvaranja tih kesica u želucu i samim tim se ta supstanca, odnosno kokain, raširila kroz organizam i samim tim je došlo do smrtnog ishoda. Istraga je u toku. Ono što se sada, mi sad možemo govoriti s ove tačke samo na bazi spekulacija, da je on bio, kako ga mediji označavaju, kokainska mula, odnosno da je prenosio narkotike. Da li je to kokain ili heroin, u ovom slučaju je dokazano da je kokain u pitanju. On je otišao tamo kao turista. Našli su ga u iznajmljenom stanu i činjenica je da on nije žrtva zločina. Kako će se dalje odvijati ova istraga i šta će pokazati, mi ćemo vidjeti nekih narednih dana. Da, mule, koliko su specifične za naše podneblje? Pa pazite, znači... Evo vi kao inspektor. Pa, kao inspektor, da. Pazite, kriminalci stalno pokušavaju jedan korak da idu ispred policije i traže načine kako ni na koji način za sebe najbezbedniji način da ostvare svoj cilj. Mule su nešto što je odavno, takozvane mule, poznato kao način prenošenja narkotika preko granica i kako ovde, u našoj zemlji, tako i u zemljama Amerike i tako dalje, i tako dalje. Međutim, šta je tu specifično? Granica između... Vidite koliko je organizovani kriminal povezan. Znači, ti ljudi koji su takozvane mule, oni se uglavnom regrutuju iz socijalno ugroženih područja gde za, ajde da kažemo, takozvano male pare, a za njih velike pare, oni stavljaju svoj rizik na kocku, svoj život na kocku, jer to je veoma rizičan način za prenošenje narkotika. Ali se on tradicionalno koristi već dugo vremena i kao što sam rekao, regrutuju se ljudi iz socijalno, ajde da kažemo, ugroženijih sredina, koji posjeduju, ajde da kažemo opet, dobre pasoše koji mogu da prolaze nesmetano granicu i isto tako kako su se radi o zemljama Azije, Afrike ili Južne Amerike koji se koriste kao mule, koriste se i ljudi sa naših područja iz upravo onog razloga što sam rekao da smo, ajde da kažemo, manje socijalno, kako bih rekao, imamo manja primanja nego neko drugi u zapadnoj Evropi. Kako zarađuje mula? Zavisi kako. Ako kažemo neko zarađuje puno, za njih je to puno, kažu zarađuje za nekoliko dana po 3-4 hiljade evra. Zavisi koliko može da proguta. Postoje specijalne metode. Mislim, ja sam svoje vreme završio neku obuku u Americi gde smo baš bukvalno radili na tome kako i na koji način može da se prepozna neko ko prenosi narkotike u određenom trenutku kada se nađe na granici. Vrlo je specifično. To su ljudi koji su, ajde da kažem, koristeći neke medikamente, mogu da oslobode grlo da čak imali su i anesteziju koriste, da mogu nesmetano ti baloni ili kako god da se zovu, uđu u organizam. Mogu čak i do stotinu ti kesica. Gutaju oni toliko. Znači, te kesice su otprilike 10 grama. Ajde, kažemo, negde 7, 8, 10 grama. I postoji veliki rizik, ono što si malo prije ti rekao, jeste da i jedna koja može da dođe do napuknuća ili bilo šta drugo, da apsolutno je tu neminovna smrt. I mnogi, upravo na granicama, se i otkrivaju tako što ajde, to kada dođe do toga, imaju drugačije, jednostavno se ponašaju, počinje znojenje, podočnjaci padaju u nesvest i malte ne umiru tu na lice mesta. Zato što deluju sedativno zapravo ako dođe do pucanja ili otvaranja te kesice i do rastvaranja supstanci, deluje sedativno, zatim usporava se i disanje, znojenje i samim tim može doći i nastupiti smrt. Šta je još važno, oni piju jako malo vode u tim trenucima i to
Dejan odlično zna, i to je prvi negde indikator da su to zapravo mule. Dakle, oni moraju, kada progutaju tu jednu kesicu, dosta da šetaju. Mogu da piju čaj pre toga, ali, na primjer, kafu, alkohol ne konzumiraju u tom periodu, da bi svaka ta kesica našla svoje mesto u želucu. Da. A čekaj da te pitam, na koji način posle oni to vade? Pa vade posebnim mašinama za te balone, sad je to procedura. Ili prirodnim putem. Da. Ili prirodnim putem, to mi je jasno. Prirodnim putem mi je jasno. Da, i to je bilo pre, a sada se koriste, da, neke, ajde kažem, aparati ili mašine koje izbacuju to. Ali kažem vam, veliki broj, pazite, mi samo pričamo o broju smrtnosti koje je poznato i koji se dešavaju na granicama i na graničnim prelazima ili negde kada se zateknu u nekom stanu. A zamislite koliko tih ljudi, to su ljudi, opet naglašavam, ljudi iz zemalja kojih, to su, ne znam, Nigerija, iz Afrike i ono, oni su apsolutno nepoznati da negde postoje. Zamislite. Srpski telegraf se bavio u jedno dva navrata time. Nije to toliko svojstveno za, mislim, ne znam da ćete složiti, ali za naše podneblje, u smislu za ljude koji pripadaju srpskom narodu, nije tako rasprostranjen. Zato je mene iznenadio ovaj slučaj, i to na Krfu, gde je on sad to hteo da prenese, da li, ne verujem, čak i u Srbiju preći biti da je krajnje odredište bila neka zemlja zapadne Evrope gde taj kokain mnogo struko više vredi nego ovde. Od koga je i zašto baš u Grčkoj to uzimao? Postoji druga opcija da čovjek možda teo se ubije, mislim, da uprostimo stvar, ko zna. Dobro, nije svojstveno da je to kao stalno da se dešava. Da, mnogo manje kod nas nego u nekim drugim kulturama i nacijama. Afrika, Azija i tako dalje, ali postoje slučajevi, znači ne možemo da kažemo. S obzirom i da je naš pasoš i dalje relativno prohodan, ne treba nam viza za zemlje Evropske unije, onda samim tim naši ljudi koji bi se time bavili dobijaju na nekoj vrsti cene, jer će mnogo lakše proći nego neko iz, ne znam, Ruande koji pokuša da putuje Evropom. To je već mnogo svako veća kontrola. Čega se sve ljudi neće dosetiti i koliko će žrtvovati, da kažem, sebe i izložiti riziku svoje zdravlje da zarade taj prokleti novac koji je proklet u svakom smislu kada se govori o drogi. Mlade nam se pridružio Radulović ispred telegraf.rs. Kako je? Kako je? Dobro, se razbudio? No, kako da neko se zove, nego malo sabraći sve pomalo i... Dobro, još nije krenula gužva, još uvijek su... A još je avgust, sredina avgusta, ali za 10 dana znamo što nas čeka pakova na ulicama grada, znači zakrčenje potpuno... Nadamo se da će vozači stisnuti gas na semaforima, da će saobraćaj biti prohodniji. Ne postoji druga opcija da se to ubrza, svako mora da misli na one druge koji su iza njega. Pričali smo o mulama, pored želuca. Ja sam gledala, kad sam se pripremala za temu, žene, na primjer, su vrlo interesantne kada prenose. Žene, pored gutanja, one i u vagini apsolutno prenose drogu. Naši carinici su imali takvih vrsta slučajeva. Bilo je priča i o starletama nekim koji su pale na graničnim prelazima. Mislim, da li kad su prenosile drogu u vagini u Dubaji? Tako mi se čini da je bila ta priča. Pa, naravno... Neki su čak i u poznatim realitima davale svoje ispovesti. Pa pojavili su informacije o tome da su... I to smo preživjeli. Imam informacije da su Srbi neki od najjeftinijih mula, pa je to dovelo do toga da ih u većoj meri angažuju, mada nisam siguran da je to tako, jer Srbi su jednostavno ljudi koji su slobodno kreću širom Evrope, naročito po tim glavnim koridorima, po glavnim aerodromima, bez problema mogu da uđu u bilo koju državu, da ih niko neće pitati nešto specijalno zašto dolaze, šta rade, jer imamo vizu. Naravno, ako se neko, na primjer, pojavi državljanka Kolumbije, afričke neke države, Ugande, Kenije, ako ona bane, recimo, na aerodrom u Atini, u Solunu, bilo gde, ona naravno će odmah doći u fokus i podleže tome da bude ispitana detaljnije o tome i naravno da bude otkrivena. Zato su Srbi, kažemo, pogodniji za tako nešto. Naravno, reč je o tragediji. Kao što si rekla, to je unosan posao, taj prokleti novac se zarađuje i na takav način. Naravno, to je jedna trauma i veoma jedan mučan posao za onog koji se time bavi. Naravno, treba očistiti potpuno želudac kao priprema za to prenošenje, kako kasnije se guta taj paketić po paketić. Zabranjeno je tokom posla izbirati bilo koju hranu kako ne bi
se izazvalo lučenje želudačne kiseline, što može da naškodi tim paketima, ali čim ih rastvori, oni pojava znači, velike količine narkotika u želucu, dolazi do sedativnog dejstva i naravno kao kad neko popije veći broj tableta da bi oduzeo sebi život, isti efekat ima, znači to prosipanje kokaina u želucu, dolazi do usporenja rada srca, do usporenja vitalnih funkcija i na kraju i do smrtnog ishoda. Eto, žao mi je što je čovjek tako tragično završio i opet apel ljudima šta god da rade, da se ne bave ovakvim jednim teškim i veoma opasnim poslom. Opet čovjek kad prenosi drogu, podleže i rizikuje da bude osuđen na tešku zatvorsku kaznu, ali naravno bit će živ. Ovo je već krajnja opasna mera, iako je, kada pričamo o prenošenju na granicama, zaštićeniji od drugih vidova prenosa, znači ne mogu da mu pronađu narkotike u torbi, u prtljagu, ali s druge strane je krajnje rizičan i još jedna opomena za naše državljane da za 1000 evra da to rade. Izvinite. Da. Pa to je, malo samo da se nadovežem, znači naravno da se ti ljudi koji se regrutuju kao mule, regrutuju upravo iz zemalja koje imaju manja primanja, a koje imaju pasoše koji su prohodni i koji su, ajde kažemo, mogu da uđu u više zemalja neprimetno. Ali ono što sam malo pre teo da kažem, velika je povezanost u organizovanom kriminalu kada govorimo o trgovini ljudima i trgovini narkoticima. Znači tu postoji taj svoj veliki broj tih ljudi koji se bave ovim vidom prenošenja narkotika, su u stvari i žrtve trgovine ljudima. Znači, to ne smemo da zaboravimo. Znači, ti ljudi koji se koriste u jednom delu i za prostituciju i za eksploataciju, neku radnu i tako dalje, vrlo često se koriste upravo i za ovaj vid prenošenja narkotika. Da. Dobro, e sad, kad već govorimo o toj situaciji i generalno drogi, naslov strana današnjeg dnevnog lista Blic, u Španiji ubijen Srbin sa Interpolove poternice, navijač Zvezde likvidiran na tajnoj žurki kod Marbelje, ubijen je hicom u leđa u luksuznoj vili, kod njega pronađena lažna belgijska dokumenta. Saša Momčilović, 36, ranjavan i hapšen zbog napada na policajce u Srbiji, sudilo bi se zbog trgovine narkoticima. Borko. Ono što to pokazuje više stvari. Jedna je, meni je zanimljivo da nijedan medij, uključujući evo i Srpski telegraf, nije uspeo da pronađe sliku njegovu, tako što je u 21. veku skoro pa nemoguće. Pronalazili smo slike raznoraznih ljudi, što dokazuje da se on zaista skrivao sve ove godine, očigledno prilično uspešno. Taj belgijski pasoš je uneo dodatnu zabunu u prvi mah. Ono što su nama javili, mislim, naši novinari koji se time bave, delo je na prvi pogled i meni nekako logički delo je da je tako, da ipak nije reč o nekom kriminalnom obračunu u smislu da je reč o trgovini drogom kojom se on očigledno inače bavio, nego da je došlo do neke svađe, bukvalno da je situacijono, kako se to kaže, ubistvo. Tako delo je, da li će to istraga potvrditi, vidjet ćemo, ali svakako je reč o jednom živopisnom i zanimljivom liku. Kažem, ponovit ću, fascinantno je da u 21. veku sa društvenim mrežama i svim drugim niko nije uspeo za sad da pronađe njegovu sliku. Mi smo juče razgovarali sa jednim ili dvojicom ljudi iz tog navijačkog miljeja koji su ga poznavali. Kažu da ni dok je bio ovde, ajde da kažem, upotrebit ću neku blagu reč, nije bio baš zgodan u smislu ne fizičkom, nego ovako za razne te. Važio je za jednog ovako tvrdog momka. Kako je živeo, tako i prošao. Ja samo to mogu da zaključim. Nažalost, uvek se taj neki, kako bi pesma rekla, balkanski tango tako završi onim na trotoaru iscrtavanjem uz telo. Ja bih samo rekla da kada govorimo o nastradalom Saši Momčiloviću, prvenstveno je juče ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić potvrdio vest da je ubijen Srbin u Marbelji, odnosno u okolini Marbelje. On je tamo bio verovatno duže vreme. Takođe je i potvrđeno od španske policije da je on ubijen jednim hicem sa leđa. Imao je lažna belgijska dokumenta, kao što si i rekla. Međutim, tačno je da on
nije zapravo, da istraga za sada zapravo nije pokazala da je ovaj događaj, odnosno ubistvo, povezan sa trgovinom narkoticima i organizovanim kriminalom za sada, ali on konkretno je radio i bio zadužen na brodu za utovar droge, odnosno kokaina, za transport, kao i za nabavku, za vađenje iz evropskih luka, pa i za dalju distribuciju. Tako da možemo govoriti o tome da je on bio član organizovane kriminalne grupe i neke kriminalne mreže. Kada govorimo o njemu konkretno, činjenica je, kako je rekao Borko, da on nije bio baš čovek koji nije imao problema sa zakonom. Dakle, njemu se sudilo pred posebnim odeljenjem Višeg suda u Beogradu, s obzirom na to da je on bio deo kriminalne grupe Željka, kako se zove, Bakića. On je osuđen, uhapšen je zapravo, čini mi se, 2020. ili 2021. godine uhapšeni su u Solunu i tada je bila zaplena preko 300 kg kokaina. On je bio deo te kriminalne grupe i to je razlog što je za njim raspisana Interpolova, odnosno međunarodna poternica. Tako da moram samo da pomenem da se to sve dogodilo u vezu sa balkanskim kartelom tada i ne možemo da ne kažemo da je balkanski kartel takođe pretrpeo još jedan udarac kada se vodila četvrogodišnja istraga i da je tada takođe došlo do hapšenja oko 50 osoba kada je došlo do transporta narkotika iz Južne Amerike u Evropu, a u saradnji upravo sa Centralnom brigadom za droge, u saradnji sa Evropolom, DEOM i Nacionalnom kriminalističkom policijom Velike Britanije. Znam, ovaj Sky, mislim, to kad je probavljeno Sky, da, to je bio ključni trenutak i za ovog Momčilovića je najveći deo dokaza prikupljen preko Sky-a. Njemu se u odsustvu sudilo, mislim, to da gledalcima bude jasno. On je bio na poternici i zato je imao važna dokumenta, čisto da svima bude jasan kontekst. Izvini, Borko, ali kad pričamo o slici, naravno, mislim, sumnjam da je on imao bilo kakav interes da se pojavi na društvenim mrežama. Pa to hoću reći, znači, da se baš skrivao. Naravno, niko od njih nema, mislim, ako ima profil, nema ni jednu svoju fotografiju. Znači, profil se koristi, naravno, za tajnu komunikaciju, za neke druge ciljeve, možda za distribuciju narkotika, kada su ljudi iz kriminalne sredine. Naravno, niko svoju fotografiju ne objavljuje iz očiglednih razloga, naročito zbog policijske tehnike koja na osnovu čak i mesta na kome se neko slika može da utvrdi lokaciju. Svi i te kako dobro paze na tako nešto. Tako da je logično da fotografije nema, naravno, objaviće policija. Ne na profile, na mrežama, nego znaš da kriminalci vole po klubovima. Nekad se, da. Na poštenici, pa da. Slikam zajedno, ali čim nema nigde fotografije, reč je sigurno bila jednom ozbiljnom čoveku, znači veoma važnom članu toj hijerarhiji. Sad ove su operativne informacije o tome da... Zanimljivo je to da je on ubijen na jednoj žurci, to je praktično jedan after party bio posle jednog noćnog provoda. Naravno, to se nastavio u jutarnjim satima, praktično to su provodi koji idu u nedogled i ja mislim u tokom jutarnjih sati nekomu je... Tek u 8 je i prijavljeno, ja mislim 8 i nešto. Da, nekomu ga je upucao. Mislim, zanimljivo će biti ta cijela istraga. Naravno, Španci će sigurno raditi otvoreno tu istragu bez bilo kakvih... stega, niti nedoumic tome šta treba da rade i vidjet ćemo da li je reč o nerašćenim računima, da li je reč o međusobnim obračunima naših grupa ili je reč o sukobu sa stranim grupama. Mi smo na portalu Telegraf RS objavili vilu u kom je živeo preminuli Momčilović. Reč je o veoma... Jer imamo pokrivene civile, da pustimo, da vidimo kako izgleda. Da, to je vila u Marbelji. Da, u vila u Marbelji, znači jedan veoma luksuzni objekat. Naravno, vila sa nekoliko, sa dosta soba, prostranstvo, znači u samoj kući. Sigurno je za to plaćeno nekoliko hiljada evra mesečno. S druge strane, naravno, tu je najbitnija diskrecija kad je reč o takvim ljudima koji, naravno, pre svega u tim vilama traže štek stana. Kad pričamo o tom rejonu Marbelje, svi koji su bili makar u okolini tog grada, znaju da reč o jednom mondenskom predelu
verovatno najlepšem delu Španije, pa i same Evrope. Ali on ima svoju krimi istoriju, od Jezusa Hila pa nadalje. Pa ja bih samo rekla, izvini mlađa što te prekidam, da kada govorimo o našim ljudima, a imaju veze sa Marbeljom i Malagom, mi smo prvo kriminalne grupe koje tamo deluju da potiču sa prostora ne samo Srbije, već Balkana, to traje godinama. Takođe je to negde njihovo utočište. Ono što možemo takođe reći da ne zaboravimo jeste da čini mi se 2022. godine, gde je baš jun mesec bio u pitanju, da je ubijen i Aleksandar Kolundžija u Malagi, a dve godine pre toga, kada govorimo o ratu klanova Škaljarskom i Kavačkom, ubijen je i Miloš Peruničić, koji smatralo se da je tada bio blizak Škaljarskom klanu i za to su uhapšena trojica srpskih državljana. Da. Mi ćemo se pokušati da nađemo, ali ti si poslala te slike. Da, poslala sam novo jutro, današnji datum, zove se POK Marbelja ubistvo. Da, dobro, sad ćemo da pogledamo, da kad već pričamo, ja volim se to da prikažemo. A do tada, evo, možemo da se poslužimo srpskim telegrafom dok mi pronađemo naše slike. Samo, ovo je samo, inače, primer i za sve mlade, verujem da mnogi ljudi ovo slušaju, i roditelji i mladi, da mi često smo skloni, pa i mi u novinama i u medijima, da romansiramo nekako te puteve tih kriminalaca, pa ne znam, nazivamo ih žestoki momci, pa vamo tamo. Na kraju, svaki kriminal se najčešće ovako završi i to, mislim, ljudi moraju toga da budu svesni i u slučaju ovog Mule upuštaš se u tako nešto, 90% šanse da ćeš završiti u nekom džaku. Pa činjenica je, znači, trgovina drogom. A vidiš, španski mediji navode da komšije već dugo protestuje zbog žurki koji su se održavali u ovoj vili, da je buka bila neslosna u celu ulici Hortensija, gde su dolazili sumnjivi ljudi u besnim automobilima. Samo smo čekali da se ovako nešto dogodi, rekao je jedan od njih i dodao da su tu organizovane tajne žurke na kojima se naplaćuje. Vlasnik vile je i dao izjavu. Meni je on najsumnjiviji, iskreno, zato što je on rekao kako on to koristi, izjavio, on je to priznao za žurke. Međutim, meni je čudna njegova izjava gde on kaže prvo da je čuo pucanj, pošto je bio jedan pucanj u pitanju, onda kaže izašao, sedeo je na sofi, izašao je u dvorište, inače u dvorištu je ubijen Srbin Saša Momčilović i onda je izgovorio rečenicu: ja sam njega video na stepeništu kako leži, pa sam mislio da je koristio neke supstance, što baš ne ide jedno s drugim. Ako si čuo pucanj, kako možda ga vidiš da leži i da misliš da je koristio supstance? Dobro, ne treba sumnjati, španska policija će to... Zaista imam jedno veliko iskustvo s njima i oni će to raditi kako su operativni Španci. Operativni i nema šta, povezat će oni i sigurno imaju te operativne podatke koje će razmenjivati ne samo sa našom policijom, već sa drugim policijama, s obzirom da se radi o licu koje je očigledno učestvovalo kao član neke organizovane kriminalne grupe u međunarodnom transportu, pre svega kokaine. To je ono što donosi novac. A ovde, znači, zašto Španija? Španija se pokazala kao u više puta i više navrata kao zemlja koja je pogodna za skrivanje naših i drugih kriminalaca s ovih područja, zato što pre svega je pogodna za upravo i dalje nesmetano bavljenje poslom kojim se i bave, znači trgovinom narkotici, blizina luke, odnosno luka, kokain stiže brodovima i tako dalje. Jeste. Vidite kako i stanovnje se radi. Da. Baš i ne deluje kao da je luksuz, znali, ajde se. Evo, ovo je ispred. I da, oni su prvo rekli da su videli beli automobil koji odlazi, a reč je o tamnom automobilu. E, ovo je vlasnik kuće. Da. Koje je najsušljivi. Sigurno, to je, mislim, reči kraj godu kojom žive bogataši, milioneri, sigurno njima nije prijatno da se na 50 metara od njih dešavaju te žurke sa bukom, sa tim crnim vozom. Ja sumnjam da ima kamera unutra, s obzirom na sve to što se dešava unutra. Unutra vratno nema, ali spolja najvrlo nije ima. Spolja bi trebalo. Spolja da, ali... Mislim da se potpuno ide u ovom pravcu, Borko, što ste rekli, da je to nije nešto što je planirano i naručeno i da predstavlja kao obračun između klanova, barem za sada to tako liči, upravo zbog toga što se radi o jednoj zatvorenoj žurci i pretpostavljam da je kontrolisano ko može da uđe i da se to u stvari desilo situacijalno. I jedan metak kod pozadi, spominje se ta neka dva koja su kao povređena, kako su povređena, da li u bekstvu se zapolomila ili šta god. To nije potrebno. Ključ je u ljudima koji su se našli
i koji su bili tu i oni će verovatno to brzo i rešiti. Da li će da nam otkriju to i da li ćemo mi kao javnost to znati, verovatno i ne, dok se ne reši ceo slučaj. Da, Momčilović imao debeo policijski dosije. Mediji su brujali 2010. kada je kao član Belgrade Boysa, navijačke grupe Crvene zvezde, uhapšen zbog napada na policiju, ali pucnjeve 2014. kad se pojavio u urgentnom centru s prostelnim ranama. Da, ali taj navijački dani su njegova prošlost. On se, kako smo mi juče, kažem, pričali s nekim ljudima koji su ga poznavali, vrlo brzo preorijentisao na neke druge delatnosti koje sa navijanjem i klubom i bilo čim nemaju nikakve veze. Tako da, eto, ja sam... To su prve informacije, ovo što je Dejan reče, zaista ukazuju da, ponovit ću još jednom, nema neke pozadine. Mislim, i kriminalcima se dešava da se posvađaju, zavade. Možda li ne zna Srba i u Španiji, svuda nas ima. Znaš šta, smo se ustinili, da smo, zamislite, tu malu vilu gde ima desetak žestokih tipova, naravno sve može da bude... Iskra i okidač, naravno. Niko to nije neko ko se ne bavi. Posle celonoćnog provoda, da. Setimo samo svađe i ubistva tamo, mislim, u Valenciji, kad je ubijen Milan Jurišić Jure. Znači, kada je reč došlo do konflikta sa ostalim pripadnicima zemunskog klana, mislim, tu fali samo Iskra u tom jednom naboju, da je, na primjer, trojica stvorica tih takvih tipova žestokih sede u jednoj prostoriji. Tu može da nastane konflikt zbog daljinskog upravljača, na primjer. Ovo će gledati utakmicu jednu, ovaj drugu i dođe do smrtnog ishoda. Bog me, ja ne znam, mogu se posvađati, na primjer. Katarina Rebrača mučkala parama fonda, bivša manekinka, mora da robija 34 meseca. Ja, samo prije toga bih rekla da se nadovežem kada je Mladen spomenuo Valenciju. Valencija je inače poznata po tome, i to već sad svi znamo, da je upravo tu bio jedan od četiri štek stanova zbog čega je i došlo do rata kotorskih klanova. Goran Radoman, koji je inače i prva žrtva ovih zaraćenih klanova je, pošto postoje dve teorije, kada je nestalo oko, čini mi se, 200 kilograma kokaina iz tog jednog stana gde je on trebalo da bude. Zapravo u tom trenutku prema jednoj teoriji nije bio, bio u drugoj zemlji uhapšen zbog nekog drugog dela. Prema drugoj teoriji, koja odgovara Kavčanima, smatraju da je on učestvovao i u tome da taj tovar kokaina, odnosno tih 200 kilograma, nestanu upravo. Zbog toga je i došlo do rata tih klanova. A kao što sam rekla, oni su tu imali četiri štek stana. Bilo je preko 500 kilograma kokaina i oni su bili podeljeni u te štek stanove. I oko toga i nastala frka cijela. Zanimljivo je po toj drugoj teoriji, koja mislim da je tačnija, čovek koji je direktno otuđio taj kokain je i dalje živ. Za razliku od većine drugih aktera celog toga slučaja. Koji su se međusobno pomijali. Bio je godinama pod zaštitom neke ruske mafije. On je inače s juga Srbije, iz Vranja tamo. Jako zanimljiva jedna, ali pisao je Srpski telegraf, da vas sad ne davim. Ima tu priča i pričica koliko god. Od uvek sam se pitala kako je živjeti tim životom u tom kontekstu. Kako možeš da budeš mira? Ne možeš da budeš mira nikako. Pa nisu. Ti si stalno u nekom problemu, u nekoj frci. Gde je tovar? Šta je tovar? Da li kasni? Gde je? Da li je prošao, nije prošao, ko je uzeo? Nemaš mira, ali naročito se sve, da kažemo, progresijski promijenilo poslednjih 7-8 godina. Od kada je politička tehnika strahovito napredovala, jednostavno svaki njihov pokret u gradu, znači pred bilo kojom kamerom koja je osposobljena za prepoznavanje lica, tela i ostalih detalja, može ga dovesti zapravo u fokus istrage, može ga locirati, čak i ako se maskira, promeni lični opis. Zato oni menjaju, rade plastične operacije lica i tako dalje, ali sve su to pokušaji. Znači, zaista, stvarno, tehnika ide na jednim ubrzanim tempom i sve više i više približava se svim tim metodama kojim se oni koriste kako bi izbjegli pravdu, ali kažem, bez obzira na to bežanje u druge žemlje, skrivanje identiteta, drugih pasoša i tako dalje, njihova delatnost ne prestaje. Naravno, oni su uvek pod... Međunarodna policijska saradnja je tu veoma bitna. Tu je... Jovana, ti znaš da smo ti ja dobili neke poruke koje za sada nećemo objavljivati, a kada je reč upravo o tim klanovima gde je jedna osoba koja je prećena, a koja je preživala. Ništa ja to. Nemam pojma o čemu Antonella sad priča. Ja sam neobaveštena. Dobro, vidjet ćemo. Ne, imamo dozvolu da kažemo. Neću ime pominjati.
Nisi zadužena za te stvari. Ja se samo slika. Čekaj ovako da pokažemo šta je ovo. Znamo koga misliš. Tajni dosije srpske mafije. Borko. To je jedan od ovih naših nedeljnih dodataka svake nedelje u Srpskom telegrafu. U nedeljnom broju. Ovo su neki papiri koji su nekom igrom slučaja čamili u nekoj fioci, a odnose se ne na ove aktuelne kavčane škaljarce i ostale, nego na ove momke koji su harali tim asfaltom nekih od 90-ih pa do kraja 2000, tamo 5. 6. i tako dalje, zaključno sa Legijom i tom ekipom, pa vrlo zanimljivi neki podaci, više ovako živopisni, avanturistički, nego što govore sad o nekim krvavim poduhvatima i tako dalje. Ali to je lepo, da se vraćanje u prošlost, papiri DB-a koji su godinama čamili fioci u nedelju u srpskom... Ako dozvoliš, ne treba ni njih romantizovati. Znam, često dođe ovde i Kristijan i priča. To sad neko kad sluša, deluje kao neki sladak život Dolče Vita koji se dešava. Ma ne, pa i to su bili kriminalci. Mislim, nisu to bili ni akademici, ni ljudi koji su imali obzirani, ne znam šta. Da nikome nikad ne bi preporučio da se bavi kriminalom. To je put koji ne treba ići. Kad napadaju Kristijana, vidi, Kristijan je bio to što je bio. Mislim, on čovjek nikad nije krio. Čak je i neke svoje stvari i u realitiju gde je bio i pobedio jedne godine i posle i učestvovao. Ljudi njega vole da gleda, vole da slušaju njegove priče, su to malo ovako pojačane priče, što bi mi rekli bajke iz podzemlja. Ali Kristijan je neko ko je uvek govorio o mladim da nikada ne treba kriminal. Jako je bitno da on kaže, čisto moram da kažem to u njegovom. Ljudi, ovo se ne isplati, više sam izgubio nego što sam dobio. Ajde, živ je, za razliku od mnogih, ali zaista taj život, pa zatvori, pa ovo, pa ono, nije to... Prvo, Kristijan je zanimljiv, znaš, ono, ovako je, imate neke priče njegove, znaš, i ti, da kažem, zatvorenici u slobodno vreme imaju dosta vremena da čitaju knjige i da rade na sebi, tako da, onako, dođu sa nekim pričama, zanimljivo deluje za tu vrstu intervjua, ali to treba spakovati u taj folder priče iz podzemlja. A inače mi imamo sada to rubriku u novoj sezoni i zovu se priče iz podzemlja. Bitno da su fioke pune. Lovačke priče iz podzemlja. Bitno da su pune fioke, znači jedna od najčuvenijih srpskih institucija zvana fioka. Fioka? Da, fioka. Dan danas su fioke pune. Ja fioku imam, nemaš pojma, ali vidi, ja nisam zadužena za ove koji su bili u zatvoru. Otvorili su fioku. Da kažem... Tu nam je Antonela, glavna, ona je šefica podzemlja u tom kontekstu. Čekaj, ne može ćuti. Pa dobro, u tom kontekstu da je zadužena za te priče, za crnu hroniku, ja tako zovem. A ja volim da držim u fioci političare. U, kako ja to volim. Nešto, sem tebe ima mnogi koji drže u fioci. Jel da? Ćutimo, dok ne eksplodira neka situacija. Fioka se po potrebi otvara, makar se samo odškrine da neko vidi čime raspolažu raznorazne institucije, pa onda se te lakše dogovore. Pa nije to, mlade, samo naš izum. Mi uvijek smo skloni da sebe malo svim zemljama vidimo šta se radi. U nas je malo to dignuto na više nivo, bih rekao. Imamo još jednu gosta, neću da govorim za drugi sto, kad smo već ovako lepo krenuli, lepo se gledamo, boga mi, ovog četvrtka. Stjepane, hoćete vi kod mene, inače on je moj omiljeni gost za litiju. Da, ja sam neka samo njega hoću, imam pravo da biram. Stjepane, vi ćete na moje mjesto, izvolite, sedite vi ekskluzivno, ja ću da stojim, meni nije teško. Sedite, Stjepan Mitrović, rudar, kako zvanično da potpišemo? Pa rudar, diplomirani inženjer rudarstva iz Loznice, znači stanovnik Loznice. Da, diplomirani inženjer rudarstva dolazi iz Loznice, iz grada, u gradu kome se dešava projekat Jadar, znači koji živi tamo sa porodicom, koji je... Eto, pričali, mi smo pričali o svemu Jovana, ali sad je tamo došlo do neke sabotaže. Kakve? Pa to je predsjednik Skinčina glasio u Malom Zvorniku. Došlo je do... To je ovo s naslovne strane novosti i politike. Da, tako je. Slušaj, tamo mi sumnjamo, nemam ja dokaze za to, ali tamo su došlo do oštećenja tih piezometara koji se nalaze pod visoki pritisk od vode. Znači, mislim da to je tekološki pokret. Nama je taj ludički pokret izgleda zaživio u Loznici. On je davno, neko je engleskoj bio jako aktuelan, negdje početi 19. vijeka, čini se da je sad on ovaj... Ja ću, sa ovim pričate, pustite meni to, ja ću to da završim. I, ali čekajte, recite mi u kom smislu oštećen, šta se tačno desilo?
Pa znate kako, ja sam to pratio preko društvenih mreža, tamo je prikazan snimak kako je izgorela zemlja, kako je jedan od onih bušotina iscurila ta arteška voda koja se dole nalazi, taj pijezometar, kako je napravila štetu. A onda dronom je napravio jedan snimak gdje se vidi da je tamo u stvari suša učinila svoj danak, uzela svoj danak poljoprivredi i da je sva zemlja okolo u stvari tog oblika i tog tipa kao što je ova zemlja. Znači, nije bilo nikakvih oštećenja što se tiče koji su izazvani sa nekim tečnostima iz tih bušotina koje su tamo rađene, nego da je eto, suša u augustu mjesecu normalna pojava i da je sve ono normalno. Međutim, došlo je do curenja neke tečnosti iz jednog od tih pijezometara. To su bušotne koje su pretvorene, koje su zatvorene gore sa tim glavom pijezometarskim koje imaju na vrhu manometre i slavine. I došlo je do oštećenja i curenja tečnosti. Ta tečnost samo po sebi nije toliko opasna koliko je opasan čin. Čini znači u kome je neko, čini mi se namjerno, ja nemam dokaza, sam zato oštetio taj pijezometar, kako bi pokazao, kako bi napravio tamo nekakvu scenu, kako je kompanija, odnosno nosilac projekta, neodgovoran, kako to nije urađeno, kako treba. I to je žalost, to je jako strašno. I to država, Srbija, treba da zaustavi takve, to su opasne stvari i ljudi koji s njim bave, treba prestati time sve, treba budu spriječeni u svemu tome. Argumentima ćemo se boriti i ja sam zato danas ovdje da iznesem argumente, da možda približimo ljudima priču šta je to bušotina. Evo gdje se god pojavi bušaća garnitura, u Srbiji dođe 100 ljudi i zaustavi. Mi moramo razvijati rudarstvo. Rudarstvo se mora razvijati tako što će se raditi istražni bušotin. Predsjednik Srbije je pozvao jednu od doktorki, je li tako, Borko? Dragana Sakan, da, koliko sam ja. Ta žena je, ona je doktorka? Ona radi, ona je autor jedne studije koja se pojavila u jednom međunarodnom časopisu. Tu je, ona je koautor, ima ih nekoliko desetina autora, ja mislim, toga. I ona je u tom svojstvu juče izašla i izrazila svoja neka uverenja, sumnje i tako dalje. Izvinjam se, neću dugo, samo da gledalci razumeju. I onda bio je tu i njen muž, koji se također je naučni saradnik, ne znam na kom institutu ili gde, i dobila je otvoreni poziv i ona i suprug da uđu, odnosno ona čak od predsjednika, da vodi jedan od tih ekspertskih timova vezan baš za kontaminaciju zemljišta, čime se ona bavi. I ono što mi je bitno, kako sam ja to slušao, parafrazirat ću, Vučić je rekao, nećete biti preglasani, ako ste vi protiv, i ja ću biti protiv. Da. Da, apsolutno. Potpuno transparentno. Predsjednik je pozvao na dijalog i ja pozivam da dijalog stvarno ne smeta, on samo može dati dobro. Mi ovdje imamo suprotstavljene stavove, a nigdje nekako se susretemo na nekom polju da te stavove sučelimo. Da kažemo, evo ovo je ovako, da govorimo argumentima, jer ovo je tehnika. Ovdje ne možemo izmišljati, 2 i 2 su 4 ovdje i tako mora biti. Znači, tamo mi ne možemo ustaviti Srbiju, mi ne možemo ustaviti, znači mi ne možemo ni jednu bušotinu izbušiti u Srbiji da ne bude zaustavljena, da ne bude litiju, da ne bude, ne znam, cijanida, mi moramo živjeti, moramo razvijati rudarstvo. Znate, i bušotna kao bušotna sama postoji, to je tehnika, tu je Zavod za zaštitu prirode Srbije jasan, on je predvidio sve, ne može niko doći tamo i bušiti po svom izboru i spuštati tu tečnost iz bušotina kako hoće, imaju tačno propisane mjere kako se flokulanti, kako se ta tečnost, taj fluid odozdo skladišti, kako se on odnosi, gdje se odnosi, šta se s njim postupa. Znači, nije to, niko ne može raditi po svom nakonđenju, niko ne može zatrovati život u sredu kako se njemu ćefne, kako hoće, nego kako su propisi to dozvolili. I mi ovdje, znači, moramo dozvoliti prosto to bušenje, moramo, u dolini Jadra je urađeno preko oko 500 bušotina, koje su dubine u najvećoj mjeri iznad 500 metara. Znate, to je ogroman posao. Mi smo dole probušili te sedimente koji drže te arteške vode pod pritiskom, koji im ne daje da izađe površinu. I sve gdje smo izbušili, odnosno gdje je Rio Tinto izbušio, Rio Sava izbušio te bušotne, došli smo i gdje je arteška voda probila površinu, te su bušotne pretvorene u ove, kao se zove, u pijezometre, koji kontrolišu količinu, kvalitet te vode, sastav te vode koje se nalazi unutra. I onda kažu tamo kvazi ekolozi, lažni ekolozi koji ću sve ovo čine ovdje. Ne, ja ekologe poštujem, ja poštujem i ono što je juče dogovorano da se uključe svi koji nešto znaju da dođemo do najboljih rješenja, ali svi oni koji zlonamerni, oni nisu dobro došli ovdje. Mi ovdje imamo, znači, imamo te gornje izdane do 30 metara dubine, te bunare koji koriste seljaci tamo u Jadru.
I pazite, oni kažu dođe do miješanja vode između te arteške vode dozdo koja u sebi ima naravno i borata, ima i litijuma, jer prolazi kroz rudno tijelo sa vodom pitkom koju on koristi za piće. Međutim, nije tako. Ta bušotnjaka se rade. One se rade do 30 metara, se rade većim prečnikom bušotna, pa se zacijevi sa metalnom cijevi manjih prečnika, a prostor između toga manjih prečnika metalne cijevi i veće prečnika bušotne se popuni cementnim mlijekom. I zaštiti se prodor tih voda od odnosa tih površinskih vodova, ne može odnosno vodova pri površini. Ne mogu da se miješaju podzemne vode koje realno imaju tih litijuma i bora dole sa tim pitkim vodama koje seljaci osmještani Jadra koriste gore. I šta se kaže, kad se rade analize? Te analize su pokazale da imamo bora i litijuma što se je očekivalo. Ali je također pokazano, sve analize pokazale da nemamo teških metala u količinama koje su mimo granica propisane zakonima Srbije. Znači, to je ono što je jako sad, važno. Idemo na Milana Raonića, da ne bi čekao. Situacija je sledeća. Znate da se dosta priča o požarima i da su požari u Grčkoj, u Bosni i Hercegovini. Ja samo moram, ako mogu, imam vremena kratko, da zahvaljujući našoj helikopterskoj jedinici i Ministarstvu unutrašnjih poslova, koji su zapravo pre dva dana sa aerodroma i poleteli u Bosnu i Hercegovinu, ali i u Grčku, lokalizovali požar i na Tjentištu, gde je bio veliki požar i naše ekipe su tamo, tako da verujem da će i danas to što vetar stvara probleme pa negde proširi taj požar takođe biti lokalizovan. Tako je, odlično uvertira. Idemo na Milana Raonića da čujemo